Dobro veče, Bogdane Počuča. Kako ja nikad ne znam da li je Č ili Ć. Počuća. Pa ne, zato što nisi pitao, brate. Da si pitao, rekao bi ti. Zato što ne piše na Facebooku. Dobro došao na svoju prvu stanicu, to nam je kao neka početna... Bolje vas našao. Da, hvala. I velika vam je čast da vam gostujem večeras, znam. Kako? I meni je velika gazda da vam gostujem večeras. Kako si se pripremio? Fakcije. Bra. Da se upoznao malo sa tobom, odmah nam reci i odakle si rodom. Ja sam rođen u Puli. Doputovao si u Australiju koje godine? 2000. brate, u novom veku. Jesi došao prije ili poslije 5. oktobra? Pa ja sam ti rekao da mi kažeš šta će me pitaš, brate, ti nisi teo. Ne, može. Nije ovo happy TV. Pa znaš ono kad se dvoje mladih vole i onda decu prave i tako dalje i tako dalje. Čuo si. Čuo si, e. Pa tako negde 81. sam se ja te, brate, rodio. Ne, 80. se neko volio. Donela me roda, brate, 81. Da. I ništa, tu smo u Puli bili. To je najlepši grad na svetu. Koloseum, onaj u Rimu, mi imamo isti, samo malo manje. Ali ljepši. Lepši. I šta se onda dešava posle Pule? Čale moj je vojni pilot. Tako smo mi ko klinci se selili dosta. Bili smo i u Zadru. U Libiji sam bio jedno 2 godine. U Libiji, to nisam znao. Pa prve stvari što se sećam u životu su stvari iz Libije, Boradiro. Dobro, dalje, ajde priče. Da te ne prekidam. Pa tu u Libiji, Boradiro, se sećam kad je komšija Cvaja, u stvari nije Cvaja, bio neko je Tevra, ukad su skinuli mačku sa nekom pračkom Tevra, tad sam prvi put saznao šta je pračka u životu. Nije nebitno, tu smo bili, posle smo za Zadar išli. Pa što je to bilo? Posle smo za Zadar išli i tu smo bili neko kratko vreme. I Čale pre rata godinu dana dobio prekomandu u Beograd. To je sve bilo i dalje vojno vazduhoplovstvo, ali to je više bilo za kontrolu leta nego više letenje na tim vojnim avionima. Znači on je 89. dobio prekomandu za Beograd, onda smo i mi 90. Se preselili tamo. Rat je već bio ono. Krenuo. I krenuo manje više, da. I onda smo u Beogradu odrastao. U to 90. to ne možeš bolje, Buradu. Kakav fakultet, kaka škola. Doktor Igi i to. E, pa te, bra, tu što naučiš, to te posle čita život drži. Ali sećam se kad me Čale vodio na prvu utakmicu, Buradu i mene, i Partizan igrao protiv Zemuna, to se sećam. I na golmanu je bio Fahrudin Omerović. I sećam ga se samo zato što je Miša Tumbas bio tu, jer smo mi bili na zapadu, on je već bio tu dole, isto prema jugu, skroz do Šipke. I non stop je nešto viko, vidio se i tada nije čovjek sad pri sebi, ali uvek viko, Omere tatice na go, Omere tatice na go. Ja gledam šta tato je priča. Ma, to je sine Fahrudin Omerović, on je golman, levo, desno. Pošto sam Partizan voleo od kad sam se rodio i u prošlom životu, verovatno isto tako, Ali, neupitno. Tad sam, to je prva utakmica na kojoj su bili Burazir i ja, da si imao 90 godina, nemam pojma. Uglavnom ne znam ni gde sam stavio, brate, pita me ponovo. Došao si 2000. godine, reci mi kako si ti došao u Australiju? E, bravo, da se vratim opet na Beograd. Jer Surčinska pista, dugačka i čista. Tu smo bili do 96. i onda su odlučili, očigledno se mičemo odatle, a to što je onda bilo ono. Da, najgore godine ste bilo, 96. To. 6. 7. Jer ko je izdržao tamo do 98. 9. taj kad je slabo otišao 2000. Ti su mislili da će bude bolje pa se zajebali pa su ostali nikad nisu ni otišli. Ono je bilo loš, ono je bilo stvarno katastrofa. E, i tad su oni odlučili da idemo bilo nešto Kanada ili Novi Zeland. Novi Zeland je Kevi bio primamljiviji zato što ne pada sneg, nije hladno levo desno. Da, ti si tamo otišao. E, onda smo 96. otišao Novi Zeland. Tamo sam vidio, brate, šta znači živjeti daleko od kuće, brate. I nismo prvi put otišli nazad do 99. A dobro, to je 3 godine, šta, nije to toliko puno. To je, brate, 3 godine, ali ti si pre toga živeo tamo. Mene, znaš, mi nismo radi rata se nešto pomerali, izbili nešto, razumeš da je tu nekih tragičnih priča bilo, ko što mnogi ljudi ima. Mi smo, otišli smo zato što su Čalik, ja mislim da je to bolje za nas, za decu njihovu, 3 dece su imali.
Tako da, znaš, ja volim Pule, ja volim Beograd, ja nisam imao nikad nekih velikih problema radi svega toga, ovaj, ko sam, šta sam, gde sam i kako se izjašnjavam, ali ovaj, tek kad odeš ona daleko od kuće, tek onda vidiš, znaš, koliko si neke stvari... Šta je kuća? Šta je kuća, obrazovno, upravo tako, sve je to fino uzbudljivo na početku, razumeš? O, idemo dalje, ajde da ne skačem. E, znači, kako čekaj, kako si ti došao ovdje, u stvari na Novi Zeland? Je li to preko Crvenog krsta? Je li ne, to... ne, ne. Koja je to na organizacija? No, varijanta je bila, pošto moji nisu, da li nisu hteli, da li nisu mogli, da li ne znam ja kako, nisu išli za taj izbjeglički. Znači, sad ti ovo pričam sve što sam možda posle čuo ili nešto saznao, nikad s njima nešto puno nisam ni pričao o tome, ali ovaj, tad sam bio klinac, nisam se ja to puno šta pitao. Da. Mislim, pitali su, želite dijete, a šta ako se ide, njima ide se i meni, razumeš šta sam ja. Ali ovaj, to su bile, to ti je za kvalifikovane ove ljude što apliciraju za bodovne poene i tako dalje. Tako da će na osnovu toga, ovaj, kažem ti, tamo popunio te neke kriterijume i dobio ponudu tu za Novi Zeland. Mislim da je isto aktualna bila i Kanada. Samo kažem, Keva nije htjela da ide. Sad šta ja znam, ono, Kanada, gledajući se ove distance, brate, ako me neko pita, ma sve ti je jedno, tebra. Kanada je možda bliže, ali... opet, nemam pojma. I tako da smo... Ljepša Novi Zeland... zastava ovdje. Da. Tako da smo tamo bili, tamo su bili u 2000. Ja sam umeđu vremenu dobio neku školarinu, bio, brate, u Americi, otišao sam tamo, 99. I mi smo karte imali rezervisane, pre toga prvi put da se vratimo tamo negde u junu. Na kraju smo i došli u julu, ja mislim, 99. posle bombardovanja. Ovaj... i to je bilo show, tri godine nisam bio tamo, razumeš. Svoje moje društvo bilo, ono, srednja škola, završila se levo desno i bombardovanje i mnogi su vojsku služili i tako dalje i tako dalje. Bilo je tu svega i svačega. Pošto su moji, umeđu vremenu sam bio u Americi, oni su prešli za Australiju. Mm-hmm. Ovaj, dočekali su tamo 3 godine da čekaš državljanstvo. I onda kad se to ispunilo, onda su oni odlučili da dođu vamo. Ja sam iz Amerike, ono, znaš što, nisam volao Ameriku, ni Amerikance posle bombardovanja. Uklopio sam se ja lepo, ali nešto mi nije primamljivo onaj, ona kultura i ono, i nedostajali su mi moje, pa sam došao u Australiju za njima. A brat i sestra su bili saroditelji? Da, oni su već, da. Oni su, da, isti put, samo bez da, Amerike. Da, bez Amerike, bez uspjeha. Pitanje povezano, da li razmišljaš o povratku u domovinu, Hrvatska, Srbija, gdje god. I ako kažeš da, kako taj povratak izgleda u tvojoj glavi? Da li si ikad razmišljao i šta je pozitivno, šta je negativno? Pa ja sam puno razmišljao, prvo, pošto si rekao Hrvatska, Srbija, ono, meni je sve to isto, ja verujem da smo mi Sloveni jedan narod. Da. Pa ono sve što se dešavalo posle, to je neka druga priča, što uopšte nije tema ničega dobroga, tako da ovaj... meni je sve to isto, to ću ti kažem. A razmišljao sam često i od kad sam otišao bukvalno i vratio sam se, bio, ako se sećaš, od 2010. do 2013. našao posao tamo i radio i... Gdje si, brat, znam u ja... U Beogradu sam bio baziran. Da. U Beogradu sam bio baziran i bio sam, ono, ovaj, vrlo često i u Hrvatskoj, u Puli, naravno. Ovaj, i... kako si se odlučio da odeš i kako si se odlučio da vratiš? Reci nam tu priču. Pa nostalgija, šta ja znam, nostalgija je bolest, ovaj, od koje ne mora da boluje ovaj, svako ko je napustio svoje rodno mesto, ali ja jesam i veoma sam srećno djetinjstvo imao, možda to ima nešto i sa tim, ovaj, rado pamtim sva ta mesta i onda sam odlučio da dugujem sebi, ovaj, da probam da se vratim. I onda sam tada sa bivšom ženom se nekako dogovorio i otišli smo se i vratili smo se i stvarno bilo je lepo. Ali ovaj, kada je ona ostala trudna, onda gledaš ljude oko sebe, gledaš više za to dete da napraviš prave odluke i onda sam došao do istog zaključka ko što su moji Čale i Keva pre 21 godinu, da je bolje da, moj više u stvari, izvinjavam se, 25 godina ima koliko smo otišli iz Beograda, da je bolje za to dete, za mog sina budućeg, ovaj, da odrasta u nekoj drugoj klimi. Ne.
E sad, da li sam u pravu, nisam, reći će vreme, ali znaš, tamo dalje sam kakva je situacija. A šta te vuklo tome da se vratiš prije nego što je Tina zatrudnula? Pa kažem ti, sećanje na možda ta neka lepša vremena, na to detinjstvo. Da, nostalgija, lepo, na nostalgija, to si mislim. To. Nostalgija jednostavno, zašto se nostalgija javlja, kažem ti, ja mislim da to radi tih nekih romantičnih sećanja na neko odrastanje i tako dalje, iako su bile to odrastanje 90-ih, turbo diesel, turbo folk, sve turbo da. Bilo, brazer. Turbo odrastanje. Tako da nešto je to ostalo lepom pamćenju i kažem ti, trebalo mi je neko vreme. Sećam se baš, i to svima rado pričam, jedan od prvih dana kad se vratio bio te 2013. godine u Beograd, sišli smo u lokalni maksi i ja sam onoj ženi što radi za kasom uljudno i da. Lepo rekao dobar dan. Ali ona kako me pogledala u fazonu, kome ti dobar dan, pička ti materina, dobar je tebi da sediš ovde za ove pare, ne bi ti bio dobar. Ja sam tad bio rekao, i sam sebi, kad budem postao takav, onda je vreme da se ide. I eto šta ja znam, neki 3 godine počeo sam počeo sam da primjećujem. Što si duže ovdje, meni se čini, što si duže ovdje, sve, kad odeš tamo, sve je vidljivija ta razlika u toj kulturi ponašanja. I onda što se više navikneš na ovo, tamo vidiš koliko je to ili pogrešno ili ružno, a dok si živio tamo uopšte nemaš osjećaj da je to pogrešno ili da je ružno. Nego čisto je to tako i ti misliš da je to ispravno. Te 90. su bile, su pokvarile sve ono što su valjda generacije pre toga imala tamo, razumeš, tu kulturu, to ono što pričaju u Titovo vreme, zaspeš u parku, dođe pandur pa te pokrije i te fore. Da. Ili te razbije. A sad spavaš u parku zato što nemaš gde drugo. Ne znam, to su neka lepša vremena bila i valjda smo mi to nekako zapamtili i taj neki period kada je najgore bilo tamo, smo možda i preskočili, to pričam sad za mene i za moju familiju, zato što ljudi koji su naravno ratom pogođeni bili, koji su otišli njima, hiperinflacija i nedostatak struje, nisu neka stavka, razumeš, ali ovo je bilo što se tiče moje familije i mene. Tako da, ne znam, opet bi napravio isto, kažem ti, nostalgija. Video sam samim time što se vratio tamo, kako i sa druge strane ograde. Znaš, uvek je sa druge strane ograde trava zelenija, tad sam otišao i video sam da je nije toliko zelena i onda kad znaš oba dve priče, onda je mrvicu lakše da izabereš. Obe. Obe priče. Reci nam tvoj prvi posao u Brisbaneu. Da zaboravimo sad. Opala, braćala. Novi Zeland. Ne, stani, čekaj malo. Znam ja na šta ti ciljaš, stićemo mi do toga, ali nije to prvi posao bio u Brazu. Radio sam kornere. On je bio trener Roklija, sada se zaboravim kako se zove. Mnogo lep, mnogo fin čovjek, brate. Vodio Borazira i mene, zaboravio sam kako se zove tebra. Kornere. Kornere sam bio radio jedno 3 dana i rekao... To ti je prvi posao. Da, rekao jebu građevinu. I posao našao, evo, to je priča i po Borazira, ma nemo, brate. Radio sam na pumpi, brate. Ozbiljno. Da, brate. Ali ti znaš go priču... Go well, go shell. Ti znaš priču kako sam ja taj posao dobio? Ne. Znaš, dobro. Ja možda i znam, ali... Naši slušalci i gledalci ne zna. 2001. godine, septembra 6. što mi se čini da je bila subota na nedelju, sam ja tebra završio u kombi bio. Ako sećaš toga. Da. Dan pre toga su oni mene zvali sa pumpe i rekli su mi da sam dobio posao. Zato sam se ja, to se sad setio, vrete. To ćeš nam pričati, taj incident ćeš nam pričati kasnije. Taj incident, tebe. Znaš što ti cilja, šta te zanima tačno o pumpe? Bo samo prvi posao. Kako prvi. Se ljudi... Ideja je da ljudima koji budu slušali ovo tamo iz tvog Beograda, iz Pule, da čuju tvoje iskustvo dolaska u Australiju i šta sve proživio dok nisi ostvario svoj australijski san koji danas živiš. Ti to nešto na moj račun. Što se smeješ dok postavljaš pitanja, Borazir, dok mi objašnjavaš. Uglavnom, slušaj, to je tebra, na pumpi sam ja krenuo da radim, oni su mene ljudi zvali, dali su mi posao, oni su mene zvali, bili i nisu mogli da dođu, tad nije bilo toliko mobilnih telefona i toga.
Ja sam njih posle 3 mjeseca zvao i rekao, ljudi, to i to se desilo, mogu ja još da krenem da radim, i tako sam ja krenuo da radim na pumpi brodu. Ti si inače popularan da kasniš, tako da 3-4 mjeseca nije uopšte neobično. E, Burazeru, i to je bilo ludo jedno vreme da sam upoznao mnoge dobre ljude i tebe sam upoznao tamo. Između ostale. Između ostale. Tvoj Čaleta sam prvog upoznao. Da, pa da, on je počeo prije mene. Reci ti nama ovako nešto. Kad si ti bio mali, šta si ti htio da postaneš? Prva stvar što se sjeća, htio sam budem smetlar. Ja sam obožavao one džubretarske kamione. Znaš kako su kod nas bile ono okrugle kante, nanđarasti, s onim okruglim kantama sa poklopcem. A on kad se zaleti u razvoju, pa ga onaj cigo prebaci, meni je to bilo uživanje. A mi smo puli živjeli u onom neboderu, na nekom 7. spratu, onda se ja njega mogu da gledam u razvoju, ono 5 minuta, dok je on išao okolo. Po ulicama. I meni je to bilo toliko gotivno da sam ja htio budem smetlar. Šta ste roditelji rekli na to? Pa šta ti kažeš? Samo nastavi, kaže, imao sam 15 godina, ono. Samo radi na sebi, sine. Biće sve okej. Okay. Šta sam bio klinac, imao sam 4-5 godina. Otac pilot, ja smećar. Znali su, proći će ga, ako ga ne prođe. Ono. Proći će ga nešto drugo. Nešto drugo. Reci mi, tvoj hobi iz mlađih dana. Hobi iz mlađih dana, šta ja znam, spavanje u razvoru. Volio sam da spavam puno. Bio sam ovako kao malo lenj. Spavanje hobi. Spavanje je bio hobi, a onda sam to prerasto bio negdje oko, šta ja znam, 32. treće, tad sam se već uozbiljio. Tad sam se probudio. Tad sam se probudio. I onda sam krenuo, šta je hobi drugi? Kad sam bio mlađi, to je bilo to. Sad mi je hobi, ne znam, nemam ništa ono da kažem da radim redovno, osim tetoviranje. To mi je, vidim i ti voliš tetovaže. Ja sam to krenuo prvi još put. Još kasnije, da. S 18 godina, sad sam se lepo pokrio po telu, imam leđa i... Koliko imaš tetovaža? Sve ukupno, pa šta ja znam, brate, nema, ima ih mnogo, ali koliko sam puta bio da me tetoviraju, pa jedno 15 puta. Pa znači, su... leđa, prsa? Leđa, ne, nije još... Nemaš ništa naprijed? Ništa još. Desna ruka čitava, leva ruka četvrtina, ako gledamo po prijašnjim onim... Tako, desnu ruku sam posvetio sinu, to je sve u vezi Nikole. Dobro. A leva ruka ide nama Slovenima u Burazeru. Aha, ali poslaćeš nam neku sliku da vidimo. Hoću naravno da se vidi. Kako Nikola je ovdje malo dlakav, pošto ne volim da brijem ruke kao ovi metroseksualci. Kao ja. 15 puta sam bio, od toga zadnjih 10 puta kod Nikola ovog našeg. Da. Nikola Šijački, Brisbane. Bodywork art, tako nešto. Vali. Nije sad na Veliju, sad je na Cannon Hillu. A, odvojio se. Odvojio se. Odlično radi i toplo ga preporučujem svima, samo što mora malo se čeka na red. Ja. Dobro, i to je pokazatelj da je dobar. E, tako, to je to, tu sam, znači te to važe su krenule da mi budu neki kao hobi. Gdje ćeš da staneš? U razvoru, znaš kako to ide, zavisi koliko često bude mogo da idem kod Nikole. Inače, znaš kako vidi, svaka tetovaža moja nosi neki smisl, neko značenje. I onda, kad mi tako nešto padne na pamet, onda sačekam dok Nikola ima vremena, pa uradimo. E sada, dokle god mi tako nešto bude padalo na pamet, dotle ću da tetoviram kože, ima, hvala Bogu. Da. Ne mislim da nikad tetoviram lice i tako te neke gluposti. Da. Ali imaš na rukama malo i na leđima još mrvicu i prednja dela tela, noga i tako dalje. Samo neću nešto nogama jer onda bi morao da ih brijem. Nećete to važi se video. A ti jesi čupao, da? Malo sam čupao, pa pravili su me po zimi. Rodio se tamo na leto u redu. Tako da, možda i to nešto ima veze s tim. A i brat ti voli tetovaže? I brat voli, on je krenuo malo posle mene, ali otprilike oba dve ruke ime tetovirane, leđa. Obe ruke. Šta sam ja rekao? Ono što uvijek kažem. Ono što uvijek kažem, oba dve. Pa dobro, obe ruke, izvinjam se. Opet sam bolji nego Bošković. Evo ti Bošković, još jedno od mene po razvoru. Joj, kad bi njega pozvao. A moram. On mora da dođe. Ali moraš da imaš prevodioca. Jel da? Ali ne samo ni za srpski, nego i za engleski. Bio sam pre neki dan
On je sa sinom Lukom, ja sa Nikolom, otišli smo na brod. Par puta imao je neke pokušaje na engleskom da priča i sa Nikolom i sa Lukom i vidio sam da ga ni oni ne razumiju, tako da on je jedini čovjek koji ne zna dva jezika pravilno da priča. Idemo sad na malo zanimljivija pitanja. Tvoj najveći blam u životu je koji? Dobro razmisli. Koliko imaš vremena, brate? Sjeti se nečega, jebi ga. A možeš se vratiti na pitanje? Možeš se vratiti na pitanje. Pomoć, prijatelj. Sjeti ću se ono. Daj mi neku omiljenu poslovicu tvoju. Hoćemo da ti uđemo u karakter, da ima ko je Bog. Ko nema u Vuglu, ima u Guglu, brate. Bravo, još nisam čuo to rani. Tvoja omiljena knjiga? Ček. Čitaš? Čitam, brate. A kad ne čitam... Sluša. Znaš, ono, u biblioteku. Idem svaki dan u biblioteku. Najomiljenija knjiga mi je jedna od prvih knjiga, ako ne možda i prva knjiga koju sam pročitao, sećam se i sada, Jack London, Beli očnjak, brate. Jer to ti opet kažem, to je da li prva ili jedna od prvih knjiga koju sam pročitao, sam pre toga čitao u stripovi Igor Zagor i te fore. I onda sam to možda koji sam razred bio, treći, četvrti. Šta ono, sa 11-12 godina u Beogradu. Ima i film crtani na Disney kanalu sa Nikolom gledao pre neki dan. White Fang, Beli očnjak. Daj mi neku tvoju današnju strast. Šta ti je strast? Može sve na radiju da se kaže. Čekaj malo. Strast danas ću, pa te bre, ja imam... Šta te pali, šta te drži, šta te nosi? Uf, brate, nosi. Pošto sam malo flegmatičan, brate, po pitanju svega, šta ja znam, brate? Partizan, šta ja ti kažem? Partizan, futbol, sport, brate, zdrav život, otkud znam. Ali Partizan pod broj 1, Uber Ales. Partizan, Uber Ales. Dobro. Šta te najlakše, iako si takvog karaktera, šta te najlakše iznervira? Pošto sitnice, se ne nerviraš. Sitnice, često. Nerviram se za sitnice, brate. I u društvu ili samo sa Lidijom? Svuda, brate, za sitnice me iznerviraju, brate. Idemo dalje. Jel idemo? Ima jedno zanimljivo pitanje. Jel ima? Svidjet ćete se, da. Proba postavi. Šta? Nije, to je, kasnije ćemo do tih pitanja. Šta bi promijenio kod sebe? Šta bi promijenio kod sebe? Pa tebra, koliko imamo vremena, brate. Čitavu noć imamo vremena. Onda ću da krenem od... sebe. Da, pa... Velika mi je noga, tebra, ne mogu patike da nađem, brate. To bi promijenio. Sjećemo nogu. Šta sam još htio? Pa tebra, šta je promijenio? Ništa ne bi menio, tebra. A nisi perfekt. Što da menjam? A to, pa čekaj, pa tebro, nisam perfektan, što znači da moram menjam nešto? Pa nešto, kad bi mijenjao, šta bi promijenio? Pa kažem ti, kad bi menjao, brate, dao bi si, čekaj, šta ti kažem, brate, možda ja ću jetru, mogu više pijem. Nemam pojma. I to je promjena. Šta bi još menjao, tebro, čekaj. Mada imaš ti kapacitet? Nema, brate. Ne? Nema, ali nije radi jetre, nego, sad ne volim da pijem, brate, ne znam što sam to izabrao, brate. Šta bi menio? Pa tebra vidi, šta bi menio? Sve zavisi šta me pitaš. Patike bi najrađe promenio. Kakve patike, brate, nešto kod Bogdana, šta na bi menio? Na sebi. Evo ovaj prst što sam ne, polomio. Ne, na sebi, u sebi. A u to, sebi? Neku lošu pa manu jetru, što brate. Imaš, nešto. A to, a te, pa čekaj malo, pa reci mi pitanje onda. Reku sam reci ti pitanje, par puta sam ti. Šta bi promenio kod sebe? Možemo i novo pitanje se vratimo, ili? Šta bi promenio? Tebra, ovo kasnim puno, tebra, ovaj... Svuda, pa eto, brete, to bi prvo promenio. Dobro, imaš jedno pitanje od tajnog slušalaca, zašto kasniš? Aj, kad smo se već dotakli tog kašnja, zašto ti uvijek kasniš? Dobro, to je meni neorganizovan ili si samo ljen? Ja mislim da je to, brate, neka splet okolnosti, neka sudbina, neka moje čisto boljenje patke, sudbina. Ali, brate, ne znam, ne volim da trošim ljudima vreme, razumeš, tako da ne volim da kasnim kad idem kod nekog kad me neko čeka. Ali dešava mi se i da se spremi da krene na vreme, pa će onda nešto na autoputu da bude neki udes, pa će opet da zakasnim u radu. Baksuzluk. Baksuzluk, to je ta reč. Tako da, Znači nije do tebe? Pa nisam to rekao. To bi promenio, brate, očigledno da je do mene. Ali razumeš, nije uvek do mene. Da li si omiljen u društvu ili ne?
Šta ja znam, bete, ti mi reci, bete. Pa, kako ti vidiš to? Da li te vole kad si tu u društvu ili, ono, ili voliš malo samotnjak da budeš? Pa imam u nekim društvima, sam omiljen, u nekim i nisam, bete, sve zavisi. Dobro, može tako da se kaže. Pa ne može tako da se kaže, tako jeste, brate. šta, brat? U nekim društvima sam kako omiljen, društvo? U nekima nisam, bete. A u te u kojima nisam, mogu mu uvati za patku. Možda se kaže na radiju. Može i gore, slobodno. Neću da psujem. Možda Kjevo bude gledala. Izvini, Kjevo. Da li si osjetio nekad zavisnost prema sebi od ostalih igrača St. George'a, tima u kojem igraš? Od Davora Boškovića jesam svaki dan. Odmah da budem jasan. A zašto on to ispoljava prema tebi? Da li je samo ljubomora ili... šta je u pitanju? To ćeš morati njega da pitaš kad ti dođe u emisiju, Burazur. A kako ti... Pogodilo me, Burazur. Ne, moj brat. U košaci je grobar, zato ga volim. Partizanovac je. Inače, brate, suze banci u Tevra, pozdrav za Davora, brate. Pozdrav za Davora. Reci mi, osim Davora, još neko ili samo Davor i proba? Proba, to je druga stvar. Nema veze, neću probi, rekao će me bije ako nešto budem protiv njega rekao, pa moram da ga slušam, ipak možda benčio više nego ja. On je u 40 nekoj godini postao mlađi referent i opet mu na tome čestit. Titula. E, dok on nije postao mlađi referent, znači mi smo bili raštimovani na 100 strana, prevaranti. Sad ćemo izvati trenera da mi vidimo šta trener kaže. Dobro veče. Dobro veče, Vuksanoviću, kako ste? Pa evo, kucamo na vrata zaboravljenih asova. Ohoho. Uživo ste u programu, samo da vas obavijestim, tako da samo nam je... Prepoznao sam ti po glasu, bo moćam. Studijski glas. Izvolite. I htjeli smo samo da vidimo da li vi kao trener, glavni i prvi trener, imate pitanje za vašeg... ne znam tačno koja je pozicija Bogdana Počuče, ali na njegovu igru, ne baš sinoćnju, ali ovako generalno, šta imate za njega da kažete i ako imate neko pitanje, da iskoristite trenutak. Jel se smije psovati u programu? Apsolutno se smije i mi to podržavamo. Psujemo od početka. Čak šta više, ako ne opsuješ, ne stavljamo to u programu. Ne mislim, ne znam kako da odgovorim na to pitanje bez neke to. Slobodno. To je psovka ushićenja, to je psovka ushićenja i uzbuđenja, a ne razočaranosti i tako dalje. Slušaj, gledaj ovako. Trenutno ove sezone Most Improved Player. Idemo. S obzirom na njegov performans sinoćnji, da li može da računa na mjesto u timu u petak? Ako idemo tako, ne može niko računati na mjesto. Zahvaljujem. Samo Radulović. Da ponovim, ako me niste čuli. Ako idemo tako, ne može niko. To. Treneru, hvala na lepim rečima. Slušaj, ako bude, ako treba opet neki kvisko, ono call of friend ili nešto tako, slobodno javite. Hoće. Mi znamo da si budan dokasno, tako ako nam bude trebala pomoć, we ringing you. Tu sam. Hvala puno, prijatno veče. Vidimo se. Puno klikova želim. Ćao. Pozdrav. Dobar dan. Alo. Dobro veče, kako ste? Dobro veče, kako ste? Evo, nije loša, vi kako ste? Či zađeš na televizor? Kad? Kad? U petak, brate, u petak. Dragan Obradović, zamjenika vođa navijača Brđani. Da. Veliki prijatelj Bogdana Počuče. Upravo si uživo u programu, Dragane. Želio bih ovu priliku da iskoristim da pozdravim sve gledaoce Stanica podcasta. Jao! Ali si se pripremio. E, reci nam, treba nam neko mišljenje o Bogdanovom performansu, tvoje mišljenje, i ako imaš eventualno neko pitanje za njega poslije tog mišljenja, da nam daš.
Da li razgovaramo o utakmici koja se odigrala juče ili onoj prethodnoj? Mislim da nije pametno da pričamo o igri koja je bila juče, tako da ajde da se baziramo na tu prethodnu. Pa brate, onaj, što se tiče prethodne utakmice, baš sam bio prijatno iznenađen zato što je Bogdan odigrao iznad svih očekivanja. Čak je bio kako se kaže, onaj strelac jednog od golova koje je naš tim postigao. Ali ako se osvrnemo na utakmicu koja je odigrana juče, bio je Kant. Baš mi je drago što sam bio uživo u programu. Kako da ne? Mi se iskreno nadamo da ćeš jednom biti i u video izdanju u programu. Ma dobro, polako, brate. To malo razradi ovo, ono. Pa doći ću ja na red. Tačno, ne može odmah blockbuster da bude uživo. Ma, brate, svaka jebi. Čast, svaka idemo čast. Polako, korak po korak. Dobro, preći ćemo taj most kada dođemo do njega. Tačno, kako on praveo svoje engleske. Si vidio, Borazin, si vidio. Lopta je okrugla. Gagi. Pa je, pazi, Bogdane, danas igraju fudbal. Danas igraju. I momci su onaj. Čak i volontar. Što je to? Vidimo se, Borazin. Ajde, čujemo se, ništa, pozdrav. Bro. Hvala puno, sve najbolje. Hvala na pitanje. Hvala, čao. Halo, dobro veče. Čujemo se. E, čujemo se. Dobro veče, gospodine Obradović Ljubiša. Hoćete da pravo na engleskom ili me niste razumeli, ili me niste čuli? Možemo i na kineskom, ja mislim da vi znate i na kineskom da kažete. Pa znam ja, ali ne znate vi. Izvini što te ometamo, imamo gosta ovdje na stanici. Dobro. To je vaš kolega Bogdan Počuča. Ja mislim da on igra kako se zove center half, jel? On je na nekom. Pa ja bi prije rekao da je igrao. Aj. Igrao. Smanjite malo da. Televizor, gospodine Obradoviću. Na javnom sam mjestu, tako da nemam puno izbora. Aha, dobro. E, izvini što te prekidamo, samo ako imaš neki komentar na Bogdana kolegu i ako imaš neko pitanje za njega da prenesemo. Komentar kao, jel imaš neko pitanje ili onako generalno da ga prokomentariš? Generalno da ga prokomentarišeš, a onda njemu direktno pitanje da postaviš. Joj, brate, pa što me nisi pripremio za ovo, je? Pa bolje ovako iz... Pa generalno ovako i Tesla da je živ da mu napravi formulu, opet bi mu falio onaj neki korijen, razlomak, minus, kosinus, nešto ne bi štimalo, razumiješ, on je jako težak, a u isto vrijeme jednostavan za ovaj... A da mu postavi pitanje, ovaj... Kako je moguće da je u prošloj, u stvari sinašnjoj utakmici, neki ljudi su vodili statistiku na tribinama, od 47 mogući lopti koje su došle u njegove noge, on je izgubio 48. Eto, to je bilo pitanje za dotičnog gospodina. Hvala puno. Vidjet ćete odgovor u petak na YouTube kanalu. E pa, jedva čekam i požurite sa tim editingom i hoćemo. Kako se to već kaže. Hvala vam puno na uključenju. Hvala i doviđenja. Nema problema, lepo, vidimo se, prijatno. Laku noć. Ćao. E sad ovo je prvo o statistici, ono da odgovorim, statistika je Kobe Kini. Puno pokazuje, ništa ne otkriva. Tako da Ili obrnuto, puno otkriva, ništa, ne pokazuje. Upao sam u sivilo koje je ostala ekipa, izvinjavam se navijačima ovim putem. Imaš kredita, brate. Izvukli smo nerešeno i dalje smo neporaženi, to je jedina dobra stvar, osim toga zaboravit ćemo utakmicu. A šta misliš, onako iskreno, odakle Ljubiši taj podatak, ti brojke, te 47, 48, kad je on isto igrač, nije mogao da još broji i to, odakle njemu to, ko je to njemu šapno? Imam veoma dobru ideju, jer sam tokom utakmice čuo neki glas koji broji te ptičicu koji broji te pasove i tako dalje, ali mi se čini da taj čovjek ne znam, nije bio koncentrisan ono što treba bude koncentrisan, i u stvari izvinjavam se,
To je isti onaj čovjek koji nas je prošlo utakmicu skoro koštao pobjede. Kad već pričamo iskreno. Kad već pričamo iskreno. Prošlu utakmicu, ako se sećaš, rekao je gospodin Obradović broj 1 Gagi da sam gol dao u prošloj utakmici. E kod tog gola, posle tog gola utakmica se lomila pred kraj, zadnji minut protivnik je dobio penal, smanjili su rezultat na 4-3, ali je bila mogućnost da se tada utakmica završi. Aha. Sudija je pogrešio kod te odluke, naravno. Sudija Pedro. Sudija Pedro. Ovdje možemo to da kažemo. Naravno. I ne bojimo se Vučića i ostalih iz Fudbalskog saveza. Znači, tada je sa tribine Brđana, da. Znači to je vama malo nosi, nanosi ljagu, tako da treba možda člansku kartu da mu pregledate za sljedeću sezonu. Mi smo imali nešto u planu i ja mislim da je to što smo se mi dogovorili i odrađeno. Samo, eto, sa malim varijacijama u ponašanju. Ali mi smo uzeli rezultat, ukakili smo se da izvineš protivnicima u život. Upravo i na tribinama tako. I sa onim banerom velikim. I onda smo rekli sudiji šta mislimo o njemu. Onda treba da krenete da Breathalyzer dajete pre svake utakmice, i ako je preko 2,5, znači da budemo velikodušni. U odbranu te ptičice, to je u stvari ptičica u narodu poznata vrsta ptice, kao dragicina sova, ja mislim tako se zove. U odbranu te ptičice, ja mislim da je on bio nagovoren na taj akt od strane onog momka što radi za government. Mladog gospodina kojega je na kraju odvukao iz sve te priče. Da, ja verujem u to zato što... Jer proba nije takav da se dere na sudiju. Da. A ovaj ga je ubjeđivo i ovaj je prvo se drao na sudiju, ovaj iz governmenta. Njega u društvu nazivaju Angele Merkele. I on je tu, ja mislim, zapalio šibicu tog ponašanja na tribinama. Ti nisi neki gol getter. Nisam završio. Dva gola sam dao ove sezone. Nisam završio. Ali golove koje ti daš se ne mogu porediti sa ovim golovima slučajnim od Radulovića ili Ljubiše, na primjer. Pa zato ih i ne dam često. Pa to, a ono su euro golovi. Ono nisu golčići. Pa da, ne, svaka čast za one golove. Tebe kažu na tribinama da zovu Dragan Mance. Ti kad ono imaš... Ne zovu me, nego me zoveš ti. I svaka ti časti na tome, brate. Evo, ne može propaganda nikakva da bude s njim. Dobro, mislim, to je ipak veliki nadimak. Ako se desi u finalu da bude opet penalty kicks... Jedno pravilo tu ima. Ne sme više od jednog Zeničana da šutira penal u penal seriji, inače smo gotovi. To sam rekao prošle godine, to govorim i ovaj. Možda dva. Biće teško to ostvariti. Zato što ima puno Zeničana u timu, znam. Ta Željezara u timu, ali pokušat ćemo. Samo jedan... je grijeha vrijedan. I to je to. Reci mi, šta neko može da nauči od Bogdana Počuče? Može da nauči šta? Znam, može da nauči svašta. Tu se slažem, ali šta je to? A šta je to? Nešto korisno. Pošto ima tu gomila beskorisnih stvari u Borazoru, što ošte je naš, ono nema potreba spominjati. I tu može da se nauči nešto. Da ne bude šta. Ali ja sam pozitivan po prirodi. Yes. I natrale su mi neke stvari u životu koje su mi se desile, da smo nešto dotakli bili kad sam u toj komi bio. Ja sam pozitivna osoba koja u svemu može naći pozitivno. Tako da, ako išta, može neko da nauči od mene da... Nek nauči to. Bitno je biti pozitivno u životu. Mi smo neka mala tačka na dnu neke galaksije u univerzumu, i ako ćeš ti da se nerviraš oko gluposti, onda si negativna osoba. Razumeš, ja volim da sebe kažem da sam pozitivno, sve volim da nađem nešto pozitivno, i ako išta, ljudi mogu od mene da nauče to. Te stvari oko pozitivnosti i recimo duhovnosti i tako dalje, to te u školi ne uče. Učite nešto suvoparno što tebi posle koristi, samo ako ćeš da budeš deo tog sistema koji je tu školu napravio. Ali ako ćeš da naučiš nešto više o svom metabolizmu, o duhovnosti i tako dalje, to ti moraš sam da ideš, i to nije u redu. A svako je drugačiji. Pa svako je drugačiji, ali kad tebi
oni ti na početku života i svega objašnjavaju kad kreneš u školu da ti imaš koliko čula, 5-6 čula. Miris, vid, okus, tamo, vamo, levo, desno, razumeš. A ja verujem da tu ima daleko više čula koje da ti neko objasni kako da ih koristiš i tako dalje, da bi ti mogao na tome i da radiš. Ali pošto tebi niko to ne objašnjava, onda ti tu eventualno nabasaš na to ili ne. Jeste, upravo si, ali neki ljudi iz tog mnogog slobodnog vremena prave i greške. Svašta im pada na pamet. Tu si upravo. E, zato sistem treba bude organizovan na drugačiji način. Zato što si rekao da nismo svi isti. Ali oni nas ovdje u ovom sistemu trpaju sve isti koža, smo svi isti i iste stvari radimo. 9 do 5, većina ljudi i tako dalje i tako dalje. I ne biraš svoj životni put na osnovu toga zašto si dobar ili zašto imaš dar, nego biraš na osnovu nekih finansijskih nagrada i to ne bi trebalo bude tako. Nas ova televizija, barem evo našu generaciju, tek ove klince naše, od malih nogu nas programiraju u vezi svega. Ja sam i dalje učio u školi da je Kolumbo otkrio Ameriku 1492. i mnoge druge gluposti koje uopšte nisu tačne. Tako da, znaš, niko te to ne nauči i ubaca to u neki sistem. Znaš šta sam čuo je baš pre neki dan? Kaže, žena u Americi sprema čurku za, evo sad je... Čurkov dan. Pre nego što je stavila u rernu, odsekla možda petinu čurke, bacila i ono ostalo stavila u rernu i peče. Pita je muž, dobra je samo mi reci, svaka čast je to, ali što si odsekla, ono je bacila u rernu. Pa ko, ne znam, tako je moja mama radila uvek, pa radim ja. Hajde, molim te, zove mamu, vidi, samo je pitaj. Zbog čega? Zbog čega? Okrene ona mamu, kaže mama, pa ja sam to radila zato što je baka, mama moja to radila, to je baka. Pa ajde, kaže, okreni nju, okreni baku, ćero, kad sam ja bila mlada, naše rene su bile manje. I nije mogla cela čurka da stane, zato smo mi to odsecali. E, zato što je njena mama to vidjela, razumeš, prenosi se. Bez ljudi da pitaju pitanja, postali su... Čovjek se navikava na sve. Navikava se na sve, ali ja ne govorim o navikavanju, nego ti govorim o slobodi. Tebe ubacuju neki sistem od kad si mlad i ti tu nemaš izbor neki. Pa da, to je podsvjesna navika da ona stavlja čurku. Mislim, sam si rekao. Nije, nema veze. Nije to nju sistem nauči, to je baš navika. Podsvjesna navika, ali podsvjesna navika. Eto je sad, ako pogledaš sve praznike mi što slavimo, Božić i tako dalje i tako dalje. To je sve u zadnjih 200-300 godina. Većina njih je izmišljena u zadnjih toliko godina. Nikad to niko nije preslavio i tako dalje. A mi sad to shvatamo, mi sad to, kad nam neko to kaže, uopšte niko ne pita se kako je to krenulo, zašto je to krenulo. E, i to je, i to ti je, i to ti je problem danas. Znaš šta mi je palo na pamet? Eto ti svrhe, čovječe, dragi. Znaš šta mi je palo na pamet danas? Kaži. Pošto dele pare svuda i ovo je ono za ovu koronu i tako dalje, svuda u svetu. Što ne naprave lepo zakon da se recimo svako dobro delo nagrađuje sa po $20, $50? Pa kad baku tu provedeš preko ulice, uplate ti 20 kinti i onda te razumeš. Onda bi svi ljudi bili dobri u rezoru. Razumeš? Pa, mislim, ali čovjek sam po sebi je kvaran. Možemo se tu složiti. E, ne možemo. Ali sad čekaj, ne ti, ne Bogdan, nego čovjek. Ne. Ima kvarno nešto u sebi. Ti kad bi to uveo, jedan bi prevodio svoju babu 50 puta dnevno preko ulice. Ne, razumijem te ja to što pričaš. Ko će to kontroliše, jel? Ja ti pričam neke utopističke ideje. Pa, ali burazuri, nema čovjek ništa kvarno u sebi. Ma i? Nema, pa znaš kako, vidi. Evo vidi, to ti je ona druga indijanska, eto, pitao si me na milijenu poslovicu, zato što je... Sjeti se. Ma nije, nego to nije ni poslovica, nego je priča neki, taj neki američki indijac, ne ovi indijanci. Ma ni tu neki. Hello i to, da. Nego priča za šaman neki koje je te obučavao te klince indijance i onda im je pričao otprilike da u svakom čovjeku kad se rodi postoje dva vuka. Dobar vuk i zao vuk. I uvek tu borba traje i tako dalje i tako dalje. I kad ga je pitao jedan od đaka, razumeš, koji vuk na kraju pobeđuje. Lepo mu je rekao onaj koga više hraniš. Tako da nema, čovjek nije rođen negativan, ali ako ti sebe hraniš time posle... Pa to ti kažem, dva vuka postoje, samo je bitno kako ti sa njima pa funkcionišeš. To je to. A ovaj sistem te tera više da hraniš onog vuka što voli da skuplja patike i... i tako dalje. Ajmo, nastavljamo. Dobar dan. Dobro večer. Dobar večer. Kada bi mogao da večeras sa jednom osobom sjedneš ili da večeraš, bila ta osoba među živima ili među mrtvima, koja bi to osoba bila? Ovo su sad malo dublja, ozbiljnija pitanja.
Kim bi volio da spađa? Sa Jesusom bi volio da sedne, malo da ga pitam neka pitanja tebra oko mora i onog, jer kad bi ono mogu da radim tebra, znaš koje pare bi nam... Da rastavlja, da. To rastavljam tebra. Mojsije. Ti bi tu bio dobar. U rastavljanju mora i te foriju. U takvim nekim tebra, van serijskim aktivnostima. Čovječe, da. Šta bi ti to sve našo? Reci nam nešto malo o toj, u stvaru reci nam koliko hoćeš. O nezgodi koja ti se desila početkom milenijuma, a koja ti je mogla promijeniti život na opačke? Promijenila na meni život na opačke, a za bolje. To dobro, je... dobro, mogla je drugima promijeniti oko tebe život skroz na opačke. Pa jeste za neko kratko vrijeme. Da. Jeste za neko kratko vrijeme. Pa u razredu dobio sam taj posao na pumpi i onda sam izašao taj dan da proslavim ono sa društvom. Mislim, otišli smo, izašli smo u grad. To ti je splet nekih okolnosti u Burazoru. Taj dan je bio kraj ragbi godine u ragbi takmičenja na nivou Queenslanda. Znači, na nivou klinaca, srednjih škola, liga ovih lokalnih i fakulteta i tako dalje. Da, skuli za ragbi. Pa, evo, otprilike. Onda su oni svi bili u gradu da pijanče, ovi stariji, znači, iznad 18. Ja sam sa nekim društvom bio, brate, u domu, brate, u klubu, ako se sećaš. Kako ne? I odatle smo krenuli negde u grad i tu su bila neka dva moja drugara, nadje smo neke Ruse još. I mi smo tu džuture išli niz grad i poslije mi policija pokazila te snimke što imaju, ja sam sa dve devojke, jedna pod jednom rukom, kunem se, ne lažem, jedna pod drugom rukom, idem iza tog ćoška, oni su pre mene svi otišli. I poslije šta mi policija rekla, da su tu drugari, da su, ne znam, tu je basement, ili basement, ja mislim da je bio. To je, pored Queen Streeta, ona Commonwealth banka gdje je bila ona velika, tu ima jedan prolašić mali, tu je neki noćni klub bio i tu su oni valjda bili. Valjda su ih izbacili, valjda su bili pijani. Ove, moji drugari su naletili na njih i valjda tuča krenula još prema što sam ja za ćoška došao. I kad sam ja tu za ćoška došao, ono što kažu ljudi, to opet ja kažem, ja sam izgubio pamćenje za par sati unazad još iza toga. I valjda sam teo da pomognem drugarima i tako dalje i tako dalje, ali razumeš što su ragbisti bili, bilo ih je gomila. Tako da su od toga unguli. Mene neko sa strane sila sleđa pukao vilicu, polomio vilicu i pao sam, udario sam u beton i onda sam još dobio po glavi par šuteva i tako dalje. I u nesvesti sam bio, došla ambulanta, ja nisam ni htio da idem u bolnicu, ja sam došao sebi, ali sva sreća da mi je vilica bila polomljena, pa sam, znaš, vidio sam da nešto tu ne valja, jer me bolo dok pričam. Imao sam otišao i onda u komi sam bio 5-6 dana. Zato što su povrede glave bile velike. I dalje imam tu jedan veliki zarez. 58 metalnih kopči i tako dalje, ali to su neke stvari koje, ako dozvoljate poraze, mogu da te odvedu u ambis, burazor, i možda postaneš i sve i svašta, razumeš. Ako sagledaš stvari kako ja gledam, ja sam iz toga naučio i ne bi se menjao u Burazuru. Znači, ima tu jedna priča i to možeš stvarno da nađeš ako te zanima, daći ti ja knjigu, gde on priča kad je otišao, znači to je patrijarh srpski u vreme posle Velikog rata, znači Prvog svjetskog rata, naišao na jednog čoveka koga je metak pogodio u leđa i ostao je nepokretan. I on je došao valjda da osvešta kuću roditeljima njegovim ili tako nešto je bilo i vidio njega kako sedi pored prozora i počeo da priča sa njim. Kad su ušli malo u priču, čovjek mu kaže kako on stoji tu i gleda ljude kako idu svojim problemima, zamišljeni i tako dalje, a da je on tek krenuo da živi kad mu se to desilo kad je ostao nepokretan. Je tek onda shvatio šta je život. Šta je kako, šta je život. Pre toga, razumeš, tako da kad je neko tako pozitivno, kad tako gleda na stvari, ne može ništa da te sputa, razumeš? Ja mislim da je to jedini pravi put. Jer... Dobro, pričaj, o sebi mi pričam. Njemu svaka čast, ali šta je tebi, ti se meni budiš je... iz kome, šta se onda dešava? Pa Burazoru vidi, ja sam u toj komi kad sam bio, ja sećam jednog sna. I to su me pitali ljudi svi što sanja, ja se samo jednog sna sećam. I to je jedina stvar što u tih 5-6 dana što mi je ostalo u pamćenju. Mada ja verujem da su ljudi u komi nekako svjesni, ali na neki drugačiji način. I to sam pričao više puta i kažem ti, te neke stvari su mi baš urezane u mozak. Šta si sanja? Znači, prvo je neki pogled iz visine i nebo ti je skroz ovako okolo i dole su oblaci.
i na njima ide voz. Evo krivuda. I kako prilazi vozu, ja ležim na vozu ovako i sad ja gledam na gore, a iznad mene ovako sablja. Znaš, ona turska, ono, polusavijena. I ovako se spušta ko pero. A ja sam paralizovan, ne mogu se pomirim, spušta mi se na vrat. Ne mogu se pomirim, jedva nekako trgnem ruku i sad znam da sanjam. Ja sve sam da je to san. Ali hoću se probudim da suštinem pre nego što mi se to spusti do dole. I tu se taj san završava. Nije pala sablja. Nije, ne, pa brate, očigledno. Ali meni posle mama moja kaže da sam se pre nego što se probudio iz kome, taj očigledno drugi put, da sam ja u to neko vreme, ko, oni su mislili da sam ja krenuo se budim i medicinska sestra, jer ja njoj pričam vic, a žena već krenula ono malo i da, mislim, onako da ne veruje, da plače, zato što ona kaže u tom momentu kad sam ja tu krenuo ko da se budim, da se tresem, šta ti ja znam, došla je medicinska sestra i krenula baš tu gde sam ja mislio da ja sam sebe ovaj štipam da se probudim, tu je ona krenula da me štipa. Dobro, ima i tu. Štipam u razvoru. I što je najgore, kad sam posle krenuo da radim na pumpi, to moram ti kažem, na onoj pumpi tamo na Veliju, ovaj, znaš gde je Šalova tamo, to je bilo, pošto ti kažem, ja sam posle se dogovorio s njima da ipak taj posao krenem jer sam ga bio dobio i posle, ne znam, 6 mjeseci možda te nesreće, leto je bilo, ja sam radio na toj pumpi tamo na Veliju, dolazi jedna prelepa žena u nekom WRX-u plavom napucanom, ulazi unutra, a ja ošišam na kratko, ožiljak se vidi skroz. Meni piše na name tagu Bogdan. I ona dolazi, kaže ona, o, Bogdan, i gleda mene ovako, brate, baš onako malo i srećna. Kaže, o, I used to take care of a guy named Bogdan at ICU. I ja, brate, ICU, to je intensive care unit. Ali ja nisam imao pojma šta to znači. Ja sam njoj mrtav vladan rekao, na, that was me, that must have been a friend of mine. Ali tako nešto. Kako je žena prebledala i promenila opis. Nikad više na tu pumpu nije došla u razvoru. Posle sam ja, brate, nešto malo ostao onako. A što je nisi rekao? Pa tebra, kad je ona me rekla ICU, ja nisam znao šta znači. I nisam teo da je pitam šta ti znači ICU, nego rekao, ma ne, nisam, to je ja. To je neko drugi bio. A ožiljak mi se vidi, ovo i ono. Znači, to je bio šov. Sjećam se kako je promenila pogled s onog lepog osmeha u neku facu izbezumljenu. I nikada više nije došlo. I to je, brate, znači, posle toga, znaš, kreneš ti sebe pitaš što se to meni desilo i tako dalje. Krećeš da tražiš možda neku dubinu koju ne bi tražio da ti se to nije desilo, razumeš? Možda bi dalje plitko išao po sistemu i šta ti ja znam šta radio. Kako su tvoji roditelji to doživio? Pa, veruj mi, niko ne želi, ovaj, njima je bilo teže nego meni. Njima, bratu i sestri, je bilo teže nego meni. Ja sam bio u komi, ja sam spavao u razoru. Ali nisu oni meni dali neku veliku šansu da se probudim iz toga i tako dalje, tako da, znaš, tu ti je majčina ljubav porodice i tako dalje, što te vratno pogura malo, ali kažem ti, ovaj, njima je bilo daleko teže nego meni. Ali, znaš, brzo se ti oporaviš od toga, ovaj, mlad sam bio, jak tako sam se, znaš, oporaviš se brzo i nastaviš dalje, jebi ga, to je život. Oni posle više o tome toliko ne razmišljaju, a tebi to i dalje ostaje kao podsjetnik neki, razumeš, ali ti kažem, dve najbolje stvari što su mi se desile sad, ne najbolje, bilo je daleko bolje, ali dve dobre stvari što su mi se desile u životu su to kad mi neko razbio glavu i što sam se razveo buras. To naučiš puno. Razumeš? Dobro, ja kad sam rekao nezgoda, nisam mislio na brak. A, burazirom, nezgoda, slušaj. Baš na ragbiste. Vidi, to su ti nezgode u dve različite krajnosti. Jedna ti je fizička, jedna ti je više ovaj, na duhovnom nivou. Ema. Nije na emotivnom, nego na duhovnom, zato što u crkvi sam se bio ženio i tako dalje, dao sam svoju reč, ne toj ženi više, nego sam dao svoju reč Bogu i tako dalje. I sad, znaš, ja nisam neko ko ide u crkvu non stop, ali ono... Dođe on kod tebe. Dođe on kod mene, popijemo kafu, sednemo, burazeru, ne traš ti u crkvu da ideš. Ali hoće ti kažem da, znaš, ono, čovjek vredi koliko mu vredi reč. I onda, znaš, nikom nije lepo kad se familija rastavi, ali opet ti kažem, svako to doživi na svoj način. Neki ljudi dožive daleko stresnije i šta ti ja znam. Ja sam iz toga izvukao najbolje što sam mogao i eto, opet sam srećen i zadovoljan tebra. A reci mi, jesi saznao nekad ko je bio taj što te... Jesam, da. Andrew Baird. Znam kako se piše. Kažem ti neke stvari, te ostaje urezano pamćenje. Oni su bili studenti UQ-a.
Za njihov rugby tim su igrali. Čovjek je bio uhapšen tu noć, ali je zato što on me puko sleđala sa strane kako god. Ovo, ali radi kao nedostatka dokaza su oni svi bili obučeni i tako dalje, u isto i tako dalje. Oni su njega uhapsili, ali su ga pustili da ide kući i on se zato što je kao bio previše pijana da izjavu. Onda su ga pustili da ide kuća, se presvuče, oprao je svu robu sa krvlju i tako dalje i tako dalje. Imam sve te, policija me na kraju dala. Oni su preko 300 ljudi intervjuisali i roditelji su im bili na current affair, šta god je tad bilo i tako dalje. Otprilike je tako bilo, oni su radili opsežnu istragu sa svim tim kamerama i tako dalje i neke su kao bilo okrenute u drugom smeru. U tom trenutku istekao sam takav utisak od onog što su mi govorili ti policajci, jednostavno sam bio neki Australijanac da bi se to drugačije završilo, zato što je bilo dovoljno tu, ali to jedno vreme... Jesi imao nekad susret sa Andrew? Nisam nikad, Burazir, u prvo neko vreme pitali su me i ovi ljudi s kojima sam se družio i tako dalje i tako dalje. Ne znaš nikad ko će šta da napravi, a pošto sam se družio, stvarno bio sa nekim ljudima koji su bili spremni na neke gluposti, nisam hteo ni da širim to, ni da pričam, nego sam zadržao za sebe. I nakon ne znam koliko godina me pustila ta želja da mu polovim obe noge i da ga u kolica stavim i tako dalje i tako dalje. Verujem da on uopšte nije imao namjeru neku da mene ubije ili da mi to napravi, nego to ti ono glupo se desi pa se posle kaješ, tako da, znaš, a nisam htio sebi isto da dozvolim da ja krenem s njim o tome da pričam i da on to krene nešto da omalovažava, pa se ne bi lepo završilo. Tako da, brate, nema potreba da se vraćam u to. Bilo je, brate, prošlo je, živ sam, naučio sam iz toga i razumeš, idemo dalje. Ne desilo se nikom, brate. Kad smo kod tih, spomenuo si prošle brakove. Nisu prošle brakove, nego prošli brak. Dobro. Ali kako ti je to pitanja prošlo i šta si iz toga naučio? Privatne ovako, to ću samo na brzinu. Ajde, svi su privatne, čisto radi reda. Samo ne moraš... Tebra, šta sam naučio? Naučio sam tebra da budem realan u životu i nikad ne reci nikad i tako te stvari, razumeš? Ljudi greše, svi greše i tako dalje. Bivša žena i ja smo u odličnim odnosima. Moj sin uopšte ne pati radi toga, čak što više cveta, lepo je prihvaćen u oba dve kuće, tako da nije moglo da se završi bolje. I opet ti kažem, to je opet moja neka pozitivnost koja verujem da je dovela do toga, pošto bivša žena, iako je dobra majka i žena i tako dalje, malo i namčar, a i zna da bije. Tako da, šta hoću ti kažem je da, čovjek ne može svađa sam sa sobom. U stvari može, ali znaš, ako daš nekom povod, možeš uvijek da dođe tu do svađa. Ali ako ti neće primiš to što ti neka druga osoba servira, onda može ona se svađa sa sobom. Stopa razvoda na svetu i kao razvijenim zemljama je 50%, tako da praktično igraš lutriju ako uđeš u brak, da li će se razvedeš ili nećeš. E sad, da li je to zato što ljudi previše očekuju ili zato što im neko nije lepo objasnio ili zato što će sve sad odmah, to nije u redu. Znaš, ispaštaju deca su naša budućnost i na čemu će se bazira ljudska rasa ako deca odrastaju tako... Koliko je imao tvoj sin kad ste se rezali? Koliko je imao? Napunio je 3 godine. Kažem ti verujem da je bolje ovako nego da se nastavilo neki loši način. Znači ovo je najbolji način koji... Opet ti kažem, ako gledaš na to, nije moglo bolje da se desi. Da, ako nije zdrava zajednica, bolje da se prekine. Da, upravo to. Tako da, znaš, srećna je sad i ona, srećan sam ja, tako da srećan je Nikola, svi smo srećni, brate. Najbitnije što je Nikola srećan. I to je ono što si mi rekao pre, znaš, ljudi se tako nerviraju, a kad te neko pita pre 3 godine, pre 4 godine, da se sećaš. Tako da, ako se tim principom vodiš, ja ti kažem, lakši će život ti bude i lepši će život ti bude. Oči. I onda ćeš budiš koja, pa će se nerviraš samo oko sitnica, brate. Nek, samo se nervira. Šta nam možeš reći o narkoticima? Pa šta te tačno zanima? Sve, brate, šta god. Sve te zanima. Šta valja, šta ne valja, ko je prva ruka, ko je druga ruka. Hoćeš da zovem čoveka sad ili... ili u Google i te fore. Ne, šta te tačno zanima? Šta te tačno zanima? Pa zanima me da li ih prvo preporučuješ, da li ih od drugo odobravaš, da li ih koristiš ili ne do tebe, da li... Šta je tvoje razmišljanje o narkoticima? Pa, godište, kad treba, kad ne treba, ako treba, ikad. E sad, ako saznaš da tvoj mozak ima receptore za THC i da su te neke supstance bile na zemlji daleko pre ljudi i tako dalje, da je to u stvari korovi, da ima lekovite smese i tako dalje, onda može doći do nekih zaključaka da neke od tih narkotika mogu da budu lekovite. A sa druge strane imaš ono što mešaju kadi pa prodaju, pa ljudi to uzimaju da bi im bilo lepo. Znaš,
tanka linija, zato što je to sve narkotik kako zakon gleda. Gdje je linija tog lijeka i opijata? Linija je da bilo šta što je prirodno, u nekim dozama sigurno može bude lekovito, čak i ti opijati kao morfijum i tako dalje, to daju za bolove i tako dalje. A nešto što je sintetički napravljeno, kao što je Mengele i ovi što su pravili Speed i tako dalje, to je granica, vidi, znaš. Ima li još nešto? Pa ima, nego neću na radio da pričamo. Znaš šta je ključna stvar kod svega toga? Menjati stanje svesti. Ako se koristi za to da se mozak otvori i da ljudi postanu svesniji neke stvari i bolji kao ljudi i da bolje razumiju neke stvari, onda sam ja za to. Ali kažem opet, ako se to uzima samo rekreativno radi zajebancije i da brže skačeš uz muziku ili šta ti ja znam još šta, onda to ima sasvim, sasvim drugi smisao. Isto kao i šećer, razumeš, isto kao i bilo šta drugo. Da, u prevelikim količinama ne valja. Upravo tako. Sad, kažem ti, marihuana je već legalizovana. Koliko košta marihuana danas? Pa zavisi koga znaš, brate. Ako te neko zajebe, možeš platiš puno za malo, brate. Ako znaš li... Na šta ide to sad? Kolika je dva kesica? Po gramima prodaju kesice trave, gram i po koliko, $25 samo. Mislim, to je... Koliko trava može košta, brate? Kilo trave, pa računaj možda dolar za gram. Izvini, $20 gram, tako nešto. $20 gram trave. Pa da, ali kako kupuješ najveće, onda je manje. Koja je najkvalitetnija? E, vidiš, i sad je to, vidiš, i to je druga fora. Trava je ubačena u taj neki, u tu neku klasifikaciju, u zakonsku, gde se smatra kod droga, ne znam ja koje godine, razumeš, to je opet, ja mislim, bilo posle Drugog svjetskog rata. Znači, to može bude i indijska konoplja bez THC-a, tetra, hidra, kanabinoid ili kanabinol, tako neki sastojak. Tako neki sastojak, da. Izvin, ili se kvalitet zasniva na tome iz koje zemlje je ili... Zavisi koga pitaš, opet. Kod nekog, ko nekog ti je kvalitet evra, što me više razvali da ne mogu da se pomerim, to je bolje. A to je pogrešno. Kod nekog je, brate, ovako, kod nekog je onako, vidi. Znači, zamisli kad je bila prohibicija alkohola u Americi, 20. koje godine je bilo. Tad su svi mučkali alkohol u kadama i pili su sve i svašta, zato što je to alkohol. E, a posle kad se prohibicija završila pa im je legalizovano i su krenule prave pića i ovako i onako, znaš šta kupuješ, ne možeš se otruješ. Tako ti isto s futrom. Ti sad kupuješ, ne znaš šta kupuješ. Ima više vrsta trave. Imaš indiku, imaš sativu, to su ti dve najveće razlike. Indika, nju kad konzumiraš, indika te malo uljulja, ono više sedativna. Indika, kad se naduvaš, te tera da sediš i da si u kauču i nemaš neku energiju i tako dalje, dok je sativa isto psihoaktivna substanca od THC-a, samo su drugačiji razmeri THC-a i CBD-a, jednostavno drugačije, nije ti svaki alkoholist. Šta ti sativa uradi? Daje ti energiju, rade ti se stvari, pere ti se suđe, čisti ti se kuća, radi ti se nešto, imaš energije. I sunce ti pođe. Ozbiljno ti kažem, više sudova sam opravo. Koliko to košta? To ti je ista cena, ne znaš ti šta dobiješ. Ne znaš ti šta dobiješ kad kupuješ tako od lika. Ko nema u Google, nek ode na Google ili nek napiše Nimben, izaće ti da je to kao Weed Capital, prestonica vutre u Australiji. To se nalazi u? New South Walesu. Koliko udaljeno od nas sad? Pa 2,5 sata. Možeš i stigneš za sat 45 ako ideš motorom i neko brzo vozi. Ako je hitno, evo. Ako je hitno. Razumem, a motorom nemaš puno, poneseš pa ti je zajeban. Tako ti je bolje kolima za 2,5 sata. Tu je sve dozvoljeno. Ma nije sve dozvoljeno, tebra, nego te niko ništa ne pita. Razumeš, dođeš, pazariš, odeš kući. Ti tamo možeš da kupiš vutru u prodavnicama, jel? Nemoš u prodavnicama, ima ljudi koji su tamo. Zna se što ljudi tamo dolaze. Dolaze iz drugih razloga, naravno, ali pitaju te. Ako ne pitaš ti, pitate neko, razumeš. Tako da ima. Ima tu i policija, ima tu i svega, samo... Ne prodaju ljudi bombe, noževe, da. Neke... Znači, toleriše se. Možeš na ulici, možeš na ulici da zapališ. Na ulici. Pa na ulici se prodaje, na ulici se kupuje. A možeš da konzumiraš na ulici. Pa puši ljudi na ulici, da. I njih je zakačio internet, Twitter i ne znam ja šta još. Ne Instagram. Znači. Instagram. Čega gram? Tu sam sačuvao. Protiv kojih tih opijata ti imaš... Nešto. Protiv kojih opijata imaš loše mišljenje? Protiv kojih opijata si za korištenje? Vidi, znaš, iskreno, vidi, epidemija AIDS-a je bila u Australiji, u Americi, ubija ljude i vidio sam dosta ljudi koje je toga propalo. I šta ti kažem, znaš, to su opet, kažem, neke sintetičke droge koje razlika te... Razlika između AIDS-a i SPID-a. Možeš mi to objasniti? Pojma nemam, brate.
Ja sam marihuanu doktorirao, za tu sam školu išao. Ovdje nisam bio na času. Ma mislim, to su ti kažem, to su sve... Oba su sintetike. Oba su sintetike i oba ovaj stimulišu jednostavno, kako se zove, endorfine u mozgu, hormoni sreće i tako dalje. Jaji su, čini mi se, daleko veće meri nego speed. Da li imaš nešto potentnije od toga, sigurno ima, ali kažem ti, osjećaju se ljudi dobro, ali je jako zarazno i opet ti kažem, to sve zavisi od čovjeka do čovjeka. Neko može ostaviti cigare odmah, neko ne može nikad. Tako ti i ovo. Tako da podvodljivi ljudi koji to probaju, ne podvodljivi, ajde, podvodljivi ljudi mogu da probaju, ali ljudi koji su slabi karakterom, na to ako se navučeš, život nije lep, baš nije lep. Ni tebi, ni ljudima oko tebe, a puno ih propada. To je, kažem ti, ljudi nisu edukovani, ljudi nisu školovani. Ako ti imaš neke pravilne vrednosti usađene u tebe od tvoje rane mladosti, možeš ti da probaš i nešto i ovo i ono, ali ćeš daleko pažljiviji da budeš. Apsolutno. I daleko manje šanse imaš da se navučeš na takvu neku glupost. Odati se tako nečemu destruktivnom, ti moraš da imaš slab karakter i ništa u životu da te drži na pravom putu. Jel ima nešto što nisi probao? Ima, brate. Nešto. Ma svašta, brate, nisam ja toliko puno toga probao, nemoj sad da me pitaš na kameru. Volim ja o drogi da pričam, daš neko pitanje. Nećemo više, jel dosta droga? Nije, mislim. Šta bi, ti ako imaš nešto ti nam reci. Šta, legalizujte marihuanu. To je poruka. To je moja poruka i možda ću stranku da pokrenem na tu temu. Ne znam, dilere utre, niti me zanima. Ma da, šta će mi kupiti? Daleko bilo. Daleko. Dok je čokolada i piva, ne treba nam ništa. To ti govori. Ajde da malo promijenimo. Ti si bio u obe ove naelektrisane komune u Brisbaneu. Reci nam kako ti gledaš na to i šta bi, koja je tvoja tu poruka? Čekaj malo sad, pojasni mi pitanje, brazeru, da budeš direktan malo, nemoj mi tu da mi okolišaš. Pa ne treba da okolišaš. Igrao si fudbal u Rokliju, yes, ako se ne varam. To je za ove koje ne znaju, to je hrvatski klub u Brisbaneu. Yes. Sad igraš u Svetom Đorđetu, koji je naravno... 35 plus, pozdrav za braću. Da, koji je naravno srpski klub. I to ti kažem, tu si sad ti, mi goljiš i ovdje sa ovima i ovdje sa onima, tamo je bilo ekstrema, tamo je bilo normalnih, ovdje ima ekstrema, malo ima i normalnih. Reci mi to tvoje neko poređenje i gledanje na sve to. Jesu li to dva različita svijeta ili je to samo neki zajeb? Pa vidi, kako ti kažem, ja pamtim dobre ljude iz jednog i drugog kluba. Budala ima svuda. I tamo sam upoznao ljude s kojima sam još prijatelj i ovdje sam upoznao ljude s kojima sam još prijatelj. U to doba kad smo došli bili, ne znam kako, smo bili više povezani, ne više povezani, nego nisam ni znao šta ima, gdje ima, nego neki ljudi koje sam znao su me odali prvo tamo u taj hrvatski klub i da sam posle toga odmah bio u Vajkolu, slavio srpsku Novu godinu. Tako da sam odmah krenuo i s jedne i sa druge strane. Jesi imao nekad problema, ali ti neko nešto nekad prebacio? Meni šta lično... Šta radiš vamo, šta radiš tamo? Osim nekog ovako glupog zajebavanja, nije, brate. Ja kad sam došao u Rokli, tu kad smo bili, pošto sam novo bio, ja bi ga pitao te ljudi pitanje za koga navijaš, sam rekao Partizan odmah. Ali to su sve bili ljudi mojih godina, niko mi nikad nije rekao nešto, da mi je rekao, vjerojatno ne bi ostao tamo. Mm. Tako da ovdje u srpskom klubu zajebavaju se ljudi, razumeš, i ovo i ono. Meni je, sa majčine strane su svi iz Hrvatske i Slovenije, sa tatine strane Srbija i to sa teritorije Bosne, razumeš, Lika i tako dalje. Opet ti kažem, te bra, vjerojatno nekom to negdje smeta, nešto ovo ono, taj može sam sa nisi imao raspravi. Ti neprijatno. Ali ja lično nisam, burazir mu jeste. A što baš na Marka? Što on, Marko je sasvim mirniji i ljubazniji momak od tebe. Zato što se desilo tebra, pošto je on igrao za oba dva tima, jer sam ja zvao da dođe za oba dva tima. Oba tima. Oba tima. I... Mislim, Marko je M, da ne kažemo samo ljepši, nego M ljepši, M kulturniji, M možda si bolji golgeter, ali mirniji je, kulturniji. Ljepši, šta još da kažem. Hoćeš da ga zovem, da ga izvedeš na večeru, Borazir? Ne, imam broj. Zvaću ga. Šalim se. Nego kažem, što njega, što nisu na tebe. Na lepo ti kažem, zato što on je igrao tada i za Rokli i za Bele Orlove. I desilo se... U isto vrijeme. Desilo se da igra utakmicu na isti dan. I na istom terenu, tako nešto je bilo. Marko je podijeljena ličnost. Pa, svi smo podijeljeni ličnosti, bre.
A samo za Partizan navijamo, brate. To, to. Markan, to je Markan je super. Pozdrav za Marka. Pozdrav za brazera. Šta si mi rekao? Jesu li to dva različita svijeta ili je to samo... Varijacija na istu temu. Otprilike. Da. Samo varijacija na istu temu. Isto razmišljanje, samo crno ili bijelo. Vidi, samo crno-belo. Ali pitanje je bilo, kad si rekao crno-belo, izgubio sam se. Zaljubim se opet. Kad su ljudi ovi malo odrasli, malo neko svoje mišljenje formirali, a ne sekli onu čurku na peti deo, zato što je to njihov deda i čale radio i tako dalje, i onda malo dođeš do neke slobode i hvala Bogu, Australija je što se toga tiče, znaš, jedna od najboljih, ako ne najbolja zemlja za život. Tako da možeš svako da izrazi svoje mišljenje, ali te, brat, poštuješ zakon. A znaš što je zanimljivo? Što, to što si rekao, Australija jeste, da. I ovdje i žive, žive jedni pored drugi bez problema. Ali, na primjer, znamo da kad ovi iz Australije odu tamo, da su to oni najekstremniji. Da. Ali tamo su najekstremniji, ovdje, da, ovdje i nisu najekstremniji. Zato što uglavnom ti ljudi koji su tamo najekstremniji imaju pogrešnu sliku o tome kako je tamo. Oni su još ostali u onom vremenu, onim vremenima koje su bile pre, razumiješ. Onda se vratiš i upadneš u pogrešan film. Onda te ljudi gledaju koji je spao s Marsa. Imaš, kažem ti, dalje idiota svuda, ali bez ikakih problema prate jedni druge i hvala Bogu da su pozitivni ljudi na svetu, kao Đoković i još neki sportisti, sad razumeš da ih ne imenujem sve, ali promovišu to bratstvo jedinstvo, jer mi smo na kraju krajeva isti narod. Dino Rađa. Dino Rađa, a Saša Karan. Kako je to moguće, brate? Ajmo na brza pitanja. Može. Jesi spreman, nemoj da gledaš ovdje. Ne gledam, i da gledam, ne mogu pročitam. I da gledam, ne vidim. I da gledam, ne vidim. Šta reći? Pas ili mačka? Pas. Ovo se drugo odgovorio, Partizan ili Zvijezda, naravno Partizan. Ćevap ili pljeskavica? Gurmanska, brate. Gurmanska pljeska. Kafa ili čaj? Kafa. Crna kafa ili... S mlekom. S mlekom. S mlekom. Zima ili ljeto? Kad sam bio mlađi, bilo je leto, sad je zima. Netflix ili bioskop, šta više voliš? Netflix. Brisbane ili Beograd? Upa, lako, brate, kuća, de god, Pula, Beograd, Brisbane. Eka, jedno pitanje, brate. Brate. Brisbane ili Beograd? Beograd. U stvari, izvini. Koliko Brisbane se živio, jebi ga sad. Sad sam u Brisbane, u Brisbane. Beograd ili Pula? Pula. Uvek, brate. Korona, prevara ili stvarnost? U, stvarna prevara, brate. Da li si peka ili si beter? Taj drugi, brate. Znači, ti si beta. Mislim, negdje između, ali volim ja da bude uredno i sve to samo, brate. Znaš, da bude čisto, više nego uredno. Pa da li čistiš? Čistiš, brate. Imaš jedno pitanje za od poznatog tajnog slušalca, koji te je pitao da li još čuvaš one baklje što si kupio za piknik. Nažalost, ne, ali bih volio da ih imam. Sljedeće pitanje. Šta znači potrefiti mjeru? To je dobro pitanje. Potrefiti mjeru znači ni puno, ni previše, ni premalo, nego u sredinu. Taman. Taman. A o čemu se radi? Tu se radi o čemu god hoćeš. Torta, šlag, šta? O čemu god hoćeš. O pivu. A aspekt neki životni, kao što... Šta god da potrfiš meru. Šta god da potrfiš meru, brother. Dobro, idemo dalje. Zašto su te deportovali iz Amerike kao studenta? Oni su me deportovali, dobrovoljno sam otišao, brother. Ja imam informaciju da ste deportovali. To te neko lago. Nikad me ovaj čovjek nije lago. To te slago. Zašto si otišao iz Amerike? Govore. Nisam, ne znam, ozbiljno ti kažem. Ne znam o čemu je reč. Zaplićaš. Nisam deportovan, dobro. Što si otišao iz Amerike kao student? Otišao sam zato što su moji bili u Australiji, tebra. Pa i kad si otišao u Ameriku, bili su u Australiji. U Novom Zelandu. Novom Zelandu. E, isti djel. Pa, tebra, uželeo sam i se, nisam deportovan. Sad imamo jedno vrlo interesantno pitanje. Deportovan nisam. Niti ću da budnem. Niti ću da bidnem. Da li si ikad bio na Thompsonovom koncertu? Nikad, Burazir. A ima slika u Puli
kad smo se ja i moj drugar Šiljo napili i kad smo cepali Thompsonove plakate po puli, tebro u dva ujutru pijani i sva sreća. Što bi me onda ovaj pitao tvoj drugar? Ne znam. Pa možete pitao ko što hoće, ali nikad, pa da je bio na Thompsonovom koncertu bio veći. Ko zna, možda si bio kao ubačeni element. Baja Malik Ninja možda, ali Thompson nikako. Reci mi, ili reci mu. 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 Ko su Siki, Šiljo i Vili? Siki, Šiljo i Vili su moja braća iz Pule, Borazir. Žive još u Puli? Žive još u Puli. To su ljudi koji su toliko dobri da možeš na hleb da ih mažeš. I dalje smo u kontaktu i tako dalje, kažem ti, krstio mi Nikolu Šiljo na njegov rođendan 4. jula 2015. I to su moja braća. To su legende, došli su mi na svadbu u Beograd. To su jednostavno ljudi koji za primjer. Svadbu? Prvu, brate. Na venčanje, prvo. A na ovo drugo? Koje drugo? Pa će dođu na drugo. Ako budne bilo, će da dođu gdje god treba, brate. Ako budu primili vakcinu za koronu i te fore, brate. Sokolac. Sokolac. To su moja braća iz Pule. Fino, fino. Pozdrav, braći. Reci nam, da li su djevojke iz Barande najljepše žene? Ne bi znao da kažem tebra, ne znam da je Baranda tačno, ali dobro, s obzirom... Imaš iskustva s nekim ženama iskustva, iz Barande? Imam iskustva, vidi, jesu. Jesu. U mom iskustvu jesu. Žene iz Barande su najljepše. Mada ona rođena u Brisbaneu, ali nema veze. Mislim, ako porediš Barandu i to, taj korijen ili neki, recimo leskovački korijen, koji je ljepši? Pa tebra, sad si mi stavio, bre, ti znaš šta ti kažem. Vidi, znači, tebra, Baranda. Trenutno mora kažem Baranda, Buraz. Za one koji ne znaju, ti si sad u sretnom odnosu sa djevojkom iz porijeklom iz Barande. Jesam, zove se Lidija. Zove se Lidija, prelijepa curica. Jest. I namjerno kažem curica zato što je 20 godina mlađa od tebe. Jel 20, koliko? Skoro. Koliko Lidija ima godina? Sličnu smo prošlost imali, ona je isto ko mlada igrala tenis i to sa Ash Barty igrala u dublu i protiv nje kad su bile klinke i derala je redovno. Ja mogu sa Lidijom da igram tenis ako ti nisi tu. Igrat će ona s tobom više nego... No, ja, ne brine, ne buniš se ti, znam. Devojke iz Baranda su mnogo lepe, pozdrav Lidiji. Kao Lidija. A gaći. Reci ti nama, gdje ti vidiš Bogdana, gdje mi vidimo Bogdana 2030. Koliko je to godina danas? 9. Jednu stvar što sam ja u životu shvatio, obrazuju, je koliko je dragocen svaki minut dok si na ovoj kugli zemaljskoj. I gledam da ga iskoristim do maksimuma, ako mogu da pomognem, pomognem, ako ne mogu, neću da odmognem, imam sina, za 9 godina vidim se kod njegovog taksistu, tebra, da god treba se vozi, šta god treba se uradi i tako dalje i tako dalje. Ja imam nešto što sam tebi sačuvao. I vrlo je mala stvar, ali pošto ti voliš sitnice i tebi sve zavisi od sitnica, tako i ovo. Sad ću zaplaćim. Ovo je samo mali pogled. To radi se o ovome. Više. To za vutru da skrivam? Pa ne znam, možda skriveš šta hoćeš. Ali vidiš kako to ima lijepi džepčić. To ne može niko da nađe. Možda staviš kajšić. Pa kad me Murija pita gdje ti je vutra, ja mu kažem tebra. Kod Canona, brate. Kod Canona. To ti je poklon mali, a ovo ti je za Nikolu. Ovo nemoj da pričaš. Da. Ti možeš sad to sa da otvoriš. Sa kolena, bravo, brate, već znam šta je. Sa kolena na kolena, da. Sa kolena na kolena. Partizanska majica ili ovo grobarska. I to nas da vidi, ovo moram da pokažem ljudima. Slobo. I ovo ti od jednog mog drugara. Grobari i žabari. Znači, grobari i žabari, on je i žabara, pa on mi je dao ovih milion olovaka. Žabar je inače, ko ne zna, tebra. Daj da vidimo šta je Nidža dobio. Sa kolena na kolenu, Burazir. A tebi hvala što si došao, što si nas uveselio, što si nas držao, evo, 3 sata i 22 minuta. Nemoj to da kažeš, zato što ćeš da skrešeš na manje vremena, pa 3 sata. Čuti, kaži da sam efikasan, brate. I imamo još jednu informaciju, koju, pošto si se ti vjerovatno pitao
Zašto imamo Tonca ovdje večeras? Tonac je imao jednu skrivenu ulogu. Jeste. Da, on je zapisivao koliko si ti rekao puta jednu riječ ili uzrčicu. Koju? Da pogodim. Reci. U stvari neću. Radi se o tvojoj uzrečici i tako dalje i tako dalje. B, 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 b. Reko si je. Reko si. Bilo je sine, i, to smo zamenili, tako sam dobio si, nadimak. Ti si pričao sine mnogo, ali sad pričaš i tako dalje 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 i tako dalje. Koliko puta? 236. 236 puta si rekao i tako dalje i tako dalje. U 3 sata i 23 minuta. To ti ne vjerujem. Ma ne, čovjek Tonac broj. Šta je stavio? Hvala ti što si došao i tako dalje i tako dalje. Čestito, e, brazeru, ideja ti je odlična, da nastaviš sa odličnim radom, da ti gosti budu sve bolji i bolji i da ovo... Imao sam dva, čovječe, blockbustera sam imao. E, brazeru, još bolje dolaze, tako da ovaj, samo da se nastavi, treba uvijek neko da pokrene ovakve neke stvari i svaka ti čast što si to odlučio da radiš i... Još jednom pokazuje da smo mi grobari ljudi od vizije, Burazoru. Avangarda, bro. Avangarda, Burazoru. U Atonac. Čestitam ti na svemu. Hvala, i na Željku Obradoviću. I da Bog da se Partizan vrati tamo gdje mu je mjesto.